kaže Bog Oče Serafime, Hristo se rodi. Bog pomogao, vajstinu se rodi. Juče smo ovde proslavili Božić, ti si još nekoliko dana ovde u Srbiji, vraća se nazad na Karulju, pa smo mislili, pored ove knjige što si izdao, da napravimo neki mali videozapis o tebi, jer ima ljudi koji tvrde da ti u ovoj knjiži izmišljaš stvari, neće da čitaju, neki kažu istina, jer neće da preduzmu korak dalje, pa ajde da vidimo ovaj... Da. Šta može da se kaže ovaj. Ti si iz Bijelog Manastira, tako yes, ima ljudi od nas koji ne znaju ni odakle si, ni gde si bio monak, pa ti kaži kako si krenuo. Pa 89. godine ja sam otišao iz Bijelog Manastira u Hilandar, znači već sam jedno 15. godina monah. Bio sam dve godine prvo u Hilandaru. Za vreme dok sam bio tamo desilo se izdaja Hilandara, mora tako da se kaže, jer je ukinut tipik Svetog Save i onaj amanet Svetog Save što on ostavio srpskom narodu, znači za čuvanje slobode manastira u toj našoj najvećoj svetinji. Opširnije nešto, ako treba da se kaže o tome, nije problem. Radi se o tome da je Sveti Sava u vreme kada je osnivao manastir Hilandar uspostavio autonomiju. Znači, manastir Hilandar je imao status otprilike kao što ima manastir Svete Katarine na Sinaju. Uspostavio je taj svoj tipik koji je sadržao 40 glava i sve što se tiče ustrojstva unutrašnjeg, znači ustrojstva manastira, dok u 12. glavi tamo Sveti Sava zapoveda o čuvanju slobode manastira Hilandara. Znači ta 12. glava je jedna od centralnih momenata u tom tipiku. Sveti Sava je tamo jako žestoko zapretio svakom onome koji se drzne da ukine taj amanet što on ostavio manastiru Hilandar. Znači, baca strašno prokletstvo, tako prokletstvo da to nikad nigde nisam pročitao. U tom 12. članu? U toj 12. glavi. To postoji, mislim, taj tipik Svetog Save, on se čitao. Pa sad reći ću kratko istorijat šta se desilo. Znači... A samo da ti si tad sa Danilom bio jest, i on je bio. Jeste, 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 otac Danilo je bio. Mada u tom momentu kada je uvođeno, znači, opšte žiće posle tog poluidioritmijskog stanja, u vreme Turaka, u stvari moram da kažem, ta idioritmija bila uvedena kao neka vrsta ekonomije upravljanja manastirem, jer je bila nenormalna situacija. I onda kada su Turci bili isterani sa Balkanskog poluostrva, počeli su na Svetoj Gori da polako u 20. veku vraćaju ta opšte žića. Znači, negde 75. godine u Hilandar je uvedeno neko poluopšte žiteljno stanje i međutim nije bilo igumana. Bili su proigumani koji su upravljali manastirem. Tek, znači, 90. godine su rešili, znači, da se pređe na opšte žiće i to je bilo ostvareno negde u junu ili julu 90. godine. Ja sam tada bio iskušenik u manastiru Hilandaru i dobro se sećam svega toga što se desilo tada. A iguman je, mislim, protoiguman je bio iz Bosne? Jeste, proiguman je bio, proiguman je bio Nikanor, njega je Pajsije na neki, da tako kažem, nepravilan način uklonio iz manastira. Otac Nikanor je umro u Australiji u to vreme i Pajsije je praktično bio tada glavni u manastiru, znači kao proiguman. A po tipiku Hilandar nema igumana nego protoigumana? Ne, po tipiku Svetog Save Hilandar ima iguman. U vreme idioritmije, znači, uvedena je ta funkcija proigumana i to jest nekoliko tih staraca koji su upravljali nekim, da kažemo, nekim demokratskim putem u manastiru. To je ta idioritmija, znači svaki starac imao neko određeno poslušanje i monah koji je dolazio u manastir mogao je da bira kod kog će starca da bude u poslušanju. Tako da je to bila neka vrsta skitskog života u manastiru. Znači oni su živjeli u poslušanju, imali su zajedničku službu samo u crkvi,
a ostalo sve rešavao je svaki sam starac kako je znao, mislim, i kako je hteo, znači što se tiče njihovog molitvenog pravila, jela i svega ostalog. Znači bio dužan da se brine o svojim iskušenicima, da im nabavlja odeću, obuću i sve ostalo. E, i onda su rešili, što je bilo pravilno, da se vrati opštežiće u manastir Hilandar. Međutim, nije bilo izvedeno na pravilan način. U čemu se radilo? Znači, u junu, julu 90. godine bilo je uvedeno opštežiće na osnovu Savinog tipika. Znači, 12 najstarijih monaha koji su se tada nalazili u Hilandaru, sastali su se u crkvi i bio je izglasan Pajsije da bude novi igman. A bio je živ i Mitrofan I Mitrofan, da, svi su oni bili tada. Nikanor nije učestvovao u tome jer on je već bio u Australiji, ne sjećam se da je li u to vreme već umro, ali uglavnom, znači, Pajsije je bio izabran i bio je ustoličen po tipiku Svetog Save. Znači, to je prva intronizacija? To je prva intronizacija, njega su uveli ti starci u tron, uveli su ga kroz carske dveri pred prestol, znači u oltaru, i on je tu pravio metanije i na taj način dao mu je najstariji starac žezal kao znak igumanstva. Ja sam bio crkvenjak, zvonio sam 5 minuta na zvonari od radosti, jer vraćeno je ono što je bilo amanetom Svetog Save. Da. Uspostavljeno, još tada pre mnogo vekova. Posle 3 meseca u to opštežiće, taj čin koji je bio učinjen tada, nije prisustvovalo niko od civila, niti igumana manastira, niti bilo ko. Znači, bilo je jedno, da kažemo, interno slavlje ili, da kažemo, taj čin što se obavio. Rekli su nam za 3 meseca posle toga da će biti proslavljeno to opštežiće i da će doći tada i vladike, i igumani svetogorskih manastira i tako dalje. Nekolicina već tada je shvatila da se radi o izdaji. Konkretno mogu reći otac Rafailo iz manastira Bavaništa, on je tada rekao da je to sve jedna farsa obična i da nema ništa od toga. To jest, oni kada su došli na, kao nazovi, proslavu uvođenja opštežića, tada je bilo bdenje, znači jedno 500 ljudi je bilo prisutno, mnogi igumani svetogorskih manastira i tako dalje. 16 sati je to bdenje bilo i na kraju bdenja bili su prisutni Atanasije Jeftić i Irinej Bulović. Atanasije je bio tada još jeromonah. A Irinej je bio episkop? Irinej je bio episkop, tek je bio rukopoložen. I